Republika Crna Gora uvodi sedmočasovno radno vreme. Kakav je vaš odnos prema tome? Dok sam ja predsednik i dok budem imao uticaja, nikada to neću prihvatiti. Nikada. A ja za vas imam pitanje. Ajde mi vi objasnite kako je moguće. Dakle, to je 35 sati rada. Kako možete za 35 sati rada da uradite 40 sati? Inače, mislim da je 40 sati malo radnog vremena. Baš me briga šta su misli radnici u Čikagu. Ja mislim da čovjek treba radi više i da mora da radi više. Kod mene nije kao na državnim jaslima, to da znaš. Nema odmora, nema nedelje, nema praznika. Nema spavanja ako treba, nema socijalnog, nema bolovanja, nema radnog vremena. A šta im? Ima da se crnči. Zato što to nije 35, sutra će da bude da smanjimo na 6 sati. Pa će da bude da ne radimo 5 dana, nego da radimo 4 dana u nedelji. Pa kad skratimo na 4 dana u nedelji, po 7 sata, to će bude 28, pa na 6 sati 24 sata. Pa kako ćete za 24 sata da uradite jednako i da doprinesete rastu bruto domaćeg proizvoda kao i za 40 sati? Ajde mi samo to objasnite. I ja to treba da podržim, da bi se dodvorio narodu. Aj narode, lezi lebe da niko nigde ništa ne radi, a svi ćemo da živimo lepo. Raja radi i daje danak kako i dolikuje svom sizerenu, svom sultanu i njegovim službenicima, a oni vladaju. Vi morate koliko kilograma jagoda možete da naberete za 24 sata i koliko kilograma jagoda možete da naberete za 40 sati. Pokažite mi matematiku po kojoj možete više za 24 sata. Bola! Bola, bre, ne znaš da ubodeš! Kad tebe vidim, odmah se setim Darvinove teorije. Aj, narode, da ne radimo ništa. Aj svima čarter letove na Maldive i Sejšele da platimo i milina jedna. Jel može? Ako neko nije bio. A znam, mnoge vidim da su bili. Ja sam kriv jedino što sam davao. Ja sam kriv jedino što sam puštao. Da se putuje, da se hoda, da se ide na ljetovanja, da se spava po skupim hotelima. Hajde lepo svima to da platimo, niko ništa da ne radi, samo da vidimo dakle. Ne može. Čitaj mi susama! Ne može! Ne može! Ne može.